Meni lično je izuzetno velika čast da se konačno organizuje ovaj turnir u Pirotu, u basketu. Poklopilo se eto dosta nekih stvari da ne bude odaziv na nekom, da kažem, očekivanom i željenom nivou ove nedelje. Pet turnira u Srbiji, što je nezapamćeno, ovaj vikend u stvari. U isto vreme ima isto turnir u Lociki, tako da dosta su ekipe onako se rasporedile i raštrkale na ono, tih pet turnira. Međutim, ovo što je došlo je jedan zanimljiv, interesantan kvalitet i ovaj, organizacija je super, sve protiče u najboljem redu. Opet kažem, eto i vremenski uslovi nisu baš, da kažem, sjajni. Očekuje se kiša, moralo je da bude u hali, što je meni s jedne strane žao, ovaj, jer znam koliko bi ljudi došlo i kako bi to izgledalo napolju. Ali eto, da ne kukamo, da ne, za sada je sve kako treba, ima ljudi u hali, što je najbitniji, pozvao bih da dođu još više do kraja dana, jer će stvarno biti kako mečevi i turnir protiče, sve kvalitetniji basket i zanimljivije za gledanje. Jeste li vi zadovoljni onim što ste do sada uradili i šta vas čeka do kraja dana? Ja pretpostavljam da se svi nadaju da opravdate titulu. Pa jesmo, zadovoljni, dobro smo otvorili ovaj prvi turnir, dobro smo odigrali, ovaj, očekuje nas sad još jedan meč u grupama i onda ovaj, ako pobedimo, mi smo direktno zbog broja ekipa u polufinalu, što je, da kažem, eto, neki olakšavajući moment. Ovaj, pa nadamo se da ćemo osvojiti, šta da kažem, mislim, negde tu i realno, ali da opet da kažem, basket je nepredvidljive, ekipe imaju kvaliteta, tako da borit ćemo se meč po meč. Da sačekamo šta će da biti do kraja dana. Tako je, mislim, naj nekako nezahvalnije prognozirati i da kažeš da si favorit i mislim, očekujemo da sve protekne u nekom dobrom redu, mi se borimo, pa vidjet ćemo do kraja.